Evo drugi put. Dobrodošli još jedno izdanje sa Kuzmom i Lukom, naš podcast. Gde smo, dok smo stigli, Kuzma, do broja 6? Neverovatno, broj 6 već. Neverovatno, da. Moramo da Viško i Govedarice imaju to da znaju kojim je broj, ima neko značenje, mi ne znamo šestica da li je dobra ili loša, ali za mene i za tebe je dobra zato što ćemo imati jednu opuštenu misiju, pričamo kao o košarci. Pa znaš šta, realno ponedeljkom ja imam laptop ispred sebe, pa tu Zvezda 82-73, sve to treba, sve neke brojke moram da iznesemo, ali ovo je bukvalno za našu dušu kao da sedimo bilo gde i pričamo. Tema današnja je bila, kao i obično, košarka nekad i sad, ti više voliš nekad, je li tako? Da, više volim nekad i gosti koji su nam do sada bili podsjećali su nas na ta vremena. Ne mogu da kažem da se ja sećam dobro 70-ih, s obzirom da sam tih godina rođen, ali Miško Marić je uspeo da nam to malo dočara. Onda se apsolutno sećam gostovanja, u stvari svega o čemu je pričala Razija Mojanović, naša druga gošća. I to su jedna divna... Moram da kažem gledocima da je Kuzma priznao da je naknadno od početka do kraja prostudirao još jednom intervju sa Razijom, to si mi rekao. Da, i vrlo sam zadovoljan, da, vrlo sam zadovoljan kako je to ispalo i uopšte, generalno, nemam baš mnogo zamjerke, ja volim, čovjek sam koji ne prihvata da nešto može da se radi, a da ne bude i neke samokritike, ali da se vratim na ovo, uživao sam u njihovim pričama zato što smo se podsjetili nekog detinjstva, neko je odrastao uz tu generaciju kao, na primjer, ja, a Razija Mojanović je ipak došla u neko moje kasnije doba kada smo svi već bili malo profilisani košarkaški i kada smo gledali jednu od najboljih selekcija na ovim prostorima, kako pravi ipak fantastične rezultate za ono vreme i mnogo mi je drago što smo uspeli da je uhvatimo u jednom momentu kada je stvarno bilo, zbog cele organizacije, bilo je dosta problema. U svakom slučaju, mnogo toga smo dotakli na toj, u toj emisiji, koliko ljudi ne zna ko je Miško Marić, koliko se o tome malo priča, koliko ljudi ne zna ko je Razija Mujanović. Da. Jednostavno, mislim da nam za to niko nije kriv, jel tako? To možemo da prihvatimo kao našu odgovornost, da treba da se priča, a spomenuli smo i profesora Nikolića, spomenuli smo i Ranka Žeravicu, koji su nekako cenjeni u drugim zemljama. To se malo kompenzovalo tako što su dobili svoje dvorane, iako ja sam malo istraživao, pa sam shvatio da je veći broj godina svog staža Ranko Žerovica proveo u Pioniru, a profesoru Ali Sportova, ali ajde, neka i to neko sećanje na njih. I u skladu s tim volim da pričamo o temama koje su ne samo lokalne, dakle ne samo iz Srbije, ne samo iz Jugoslavije, pošto je to bilo jedno vrlo plodno, jedan plodan period košarke, već da se malo osvrnemo i na neke igrače koji dolaze i koji su postojali igrači i preko. Što mislim da je zabrinjavajuće? Ovo što ti kažeš da ljudi ne znaju ko su Miško Marić i Razija Mojanović. Mislim da je čak i veća grupa onih koji znaju, koji su čuli, ali ih ne zanima mnogo. Znaju da postoji toga, neka Razija, naravno. Ne znaju možda ni kako izgleda, da je bio neki Miško Marić koji je šutirao i kažem ti, sad je ovo dobar kanal naš da mi tu uputimo ljude da se vidi koliko su oni u svoje vreme bili veliki. Upravo to, da skrenemo pažnju, dakle, ko je igrao, kako je igrao. Naravno, svaka generacija nosi neke svoje idole, neki se više sećamo, pa i mi, ajde da pričamo, ja da pričamo o 90. i NBA, pa malte ne znao sam 12 igrača svake ekipe, ili tako? Nisu oni bili ni najbolji, ni bilo šta, prosto to je vreme. Ali, voleo sam da čujem i voleo sam da istražim nešto, jer moj prvi dodir sa Amerikom je bila oproštena sezona Juliusa Irvinga. On je ulazio tek po 5-6 minuta na utakmici, ja sam tad u stvari prvi put shvatio ko je to. A kako si pratio tada NBA? Ne, nisam pratio nikako, bio sam u Njujorku. Ja se sećam da, ali ja se sećam da su bile, ja prvi moj kontakt sa NBA-em je bio krajem 80-ih, ja sam bio klinac 6-7 godina, tetka nam je donala neki video kasete. Tada nije bilo prenosa, al tako? E, počeli su prenosi. Počeli upravo su. Da, upravo kraj 80-ih počinju prenosi, pa ja mislim da su prvi prenosi koje mi gledamo Boston. Zakačili smo te dve dinastije, al tako? Tako je. Tu smo uspeli da vidimo, onda dolazi Chicago na scenu, tu se završava era jednih i drugih i počinje ipak jedno divno doba u kojem sam imao privilegiju da živim, kao i neki naši gosti i sagovornici koji su imali privilegije da gledaju neke druge ljude. Tako sam ja izuzetno srećan što je Michael Jordan baš igrao u vreme kada sam ja istasavao i pratio košarku, ali vrlo interesantno da prvi dodir, prvi kontakt sa NBA je bio kada sam prebacivo kanale, kojih je bilo mnogo za nas, za naše uslove koje smo imali tri, ono je bilo fascinantno, pa si te u stvari da vidiš koliko ih ima više nego da gledaš šta se dešava. I Gerald Wilkins je zakucao, presekao loptu, igrao za New York Knicks, je presekao loptu jednu, zakucao i ja u stvari nisam shvatio šta se desilo. Onda sam gledao usporeni snimak i shvatio da je to apsolutno neverovatno. Još nisam počeo se bavim košarkom, to je 87. godina, tako da tek kasnije dolazi to neko moje stasavanje, upravo iz
tog motiva, da vidim šta su to ljudi uradili, počinje mnogo ozbiljnije da pratim. Da, Kuzma nije pogrešio, Gerald Wilkins je brat Dominika Wilkinsa, iako je Dominik sinonim za zakucavanja, Gerald je bio odličan igrač i zakucavao ne jednako dobro, ali zakucavao. Elem, ova emisija je sa te strane dobra zato što ćeš ti uživati u nekim pričama iz prošlosti, a opet ti znaš da ja volim NBA danas, ranije sve, i povezat ćemo te dve stvari. Što se tiče današnjeg NBA-a, Srbija ima igrača koji je zvanično najbolji na svetu, Nikola Jokić je MVP i ja sam siguran da će on vremenom postati jedan od najboljih igrača svih vremena. Nema razloga da tako ne bude, da ga samo povrede malo zaobiđu i kažem, to ide jednostavno u pravcu da on zaista tamo pleše. Ja sam sinoć uhvatio malo meča između San Antonija i Denvera, on zaista igra sa likovima koji su realno za NBDL, za NBA G ligu. I on je od njih napravio igrače koji su sada popularni, ali bukvalno kada pogledamo recimo neke, ti sa ta imena verovatno ne znaš, Vanja zna, ali recimo Beasley, onda Torrey Craig, to su igrači koji su realno bili u NBA G ligi, došli su u Denver, postali su deo ekipe koja se bori za titulu i onda su otišli iz Denvera i sada su opet na nivou onoga što su bili ranije. Da. I sada u ovom Denveru, kada je povređen pre svega Murray, kada je povređen još nekoliko bitnih igrača, jednostavno, vidi se da je Jokić genije koji oko sebe ima ne sporedne uloge, nego likove koji zaista ne mogu da ga isprati ni na koji način. Jedan San Antonio koji je dobra ekipa, Popović je naravno uvijek dobra ekipa, koja nema nekog lidera, ih je bukvalno počistila. I gledam, video sam da otprilike malo Jokić je gubi živce, zato što ranije si barem imao nekoga ko može da ti isprati u neku ruku, ali on je jednostavno, razlika između njega i ostalih je ogromna i meni deluje da Denver neće uopšte ući u playoff. Ali nećemo se time baviti danas, samo sam hteo da pomenem Jokića kao definitivno predstavnika ove zemlje i opet jedan od onih za koji ćemo tek vremenom shvatiti šta radi tamo i koliko radi. Ja sam ušao da pogledam tu statistiku, znam da ne voli statistiku, ali 27 poena, skoro 14 skokova, više od 7 asistencije na početku sezone, to će verovatno rasti. To su nestvarni podaci za jednog takvog igrača koji fizički jednostavno nije dominantan. Ne da nije dominantan, nego on fizički tamo, sam znaš kako izgleda NBA liga, on ništa ne radi na fizikali. Potpuno si u pravu, ali ogromna razlika u periodu u kojem ćemo pričati ovog sada što je sve dostupno, jel tako? Živimo u periodu kada ti se probudiš ujutru, klikneš na jedno dugme i vidiš statistiku svega sažvakanu sa svih strana, nekome se to sviđa, nekome ne, ali to je mogućnost da saznaš nešto o utakmici. Onda se vratimo samo onaj period mog igranja, kada jedna plejada srpskih i jugoslovenskih igrača odlazi u NBA i koliko je to bilo komplikovano, teško, koliko su se teško izgovarali njihova imena, koliko su oni bili nepoznanice za američku javnost, koliko su se teško probijali u jednoj vrlo tvrdoj sredini koja ne dozvoljava da neki Evropljanin dođe i da im preuzme mesto, koliko je to bilo borbe i psihičke i fizičke, koliko se tu pokojni Dražen Petrović borio sa svima i sa svojima i sa protivnicima, ne bili pokazao šta zna, koliko je Kukoč čekao da ponovi one igre kao najbolji evropski igrač, koliko je Divac imao sretnu okolnost da odlazi Džabar i da on upada u ekipu kod Magica pa nalazi čoveka koji mu je verovatno prijatelj do kraja života, ali tako. Dakle, sve su to neke stvari koje ljudi manje više znaju, a mi ćemo sad odemo jedan korak unazad. Još jedan korak. Još jedan. Unazad, možda ima još jedan između, ali da, mi sad imamo onaj još dalje. Kada čak duboko verujem da ni američka javnost nije toliko doživljavala dobro, popularno, nije bila toliko popularna NBA liga koliko u ovim trenucima i koliko unazad 30 godina. Ali, pošto sam ja neko ko naravno ima, evo ga ovde na stolu, dres sa svojim nadimkom, nisam teo da pišu sve, mnogo je dugačko. I imam samo još jedan dres u svojoj kolekciji. Ovde Kuzma. E, da. Imam samo još jedan dres u svojoj kolekciji. E, to je ovaj dres za koji moram da kažem kako sam ga dobio. Evo ga. Broj 23. E, ja ću sad da ga sklopim, da ga vratim. I da ispričam interesantnu priču kako sam došao u posjed ovog dresa. Jedan poznanik u tom trenutku, čak ne prijatelj, poznanik iz Amerike, Aleks Panović, mnogo je pomogao reprezentaciji Srbije da dobijemo Nikara Kočevića, za kojeg se vjerojatno čuo, igrao je u Kini prošle godine. Srbin koji je želeo... Radili smo njegove meče. Da, tako? Da.
koji je želeo da bude u reprezentaciji i Aleks je zaista učinio sve da se on pojavi. On se pojavio, bio je u sastavu selekcije Vlade Đokića, osvojili smo peto mesto, izuzetno pametan igrač, izuzetno dobra atmosfera, jedna utakmica je bila ta koja je odlučivala da li idemo na vrh ili ne, ali fantastična atmosfera i u suštini fantastičan učinak. I tako smo se upoznali da bi on dolaskom u Beograd, pošto volio dolazi u Srbiju i svake godine dođe u Srbiju, rekao imam nešto za tebe. I ja sam dobio ovaj dres koji u stvari treba da najavi našeg gosta. Tako je, naši gost. Elem Kuzma, dakle, rekli smo da se košarka igrala i pre Jordana i pre Kobija. Jordan je bio junak tvog vremena i junak generalno svih koji danas igraju ili prate košarku. Kobi je bio junak moje generacije zato što smo njega ispratili od početka do kraja. Međutim, kao što smo rekli, košarkaška lopta je postala i pre toga, košarka se igrala na neverovatnom nivou i malo je to vreme zapostavljeno, sa jedne strane opravdano zato što je teško pronaći neke stvari, moraš da tražiš na internetu, moraš da tražiš preko nekih ljudi, opet sa druge strane to ima čar, dakle ne možeš sve da dobiješ na klik, na telefonu, već moraš malo da se potrudiš da dođeš do nekih informacija. I samim tim dolazimo do današnjih gosta i do današnje teme. Gost će danas biti moj prijatelj pre svega, ali i neko ko je košarkaški trener, ali nije ovde kao košarkaški trener, već je neko ko je prepoznao da u ovom regionu treba malo više da se bavimo onima na koje treba da budemo ponosni. Najbolji Srbin svih vremena u NBA ligi, a ja bih rekao jedan od najboljih košarkaša svih vremena, jedan od najboljih sportista svih vremena je Pit Maravić ili Petar Maravić, a naš današnji gost je Goran Nešković koji je, mogu da kažem, ne može da se kaže da je fan, ali je neko ko je prepoznao ko je Pit Maravić i potrudio se da dođe do svih raspoloživih informacija u vezi njega i njega poznaje bukvalno bolje nego bilo ko drugi. Goran, je dobrodošao u podcast sa Kuzmi Luk. Pre svega zahvalnost na ovim lijepim rečima i veliko zadovoljstvo je učestvovati na sportskom kanalu u emisiji koju vi uspešno vodite i moram da kažem da sam one prethodne manje više sve preslušao i pregledao i to jako lepo miriše na jednu dugu priču koja će trajati godinama i gde će mnogi ljudi koji vole košarku moći mnogo toga da čuju i da se upoznaju. A ovaj deo koji si pomenuo je zaista izuzetno važan jer nažalost mi smo manje više nesvesni protoka vremena, ali sami ste rekli, eto, prođe vreme, pa ni današnje deca već pojma nemaju šta su radili Divac i ostali, a kao ni šta je bilo 70. godina, recimo 71. godine je bio jedan značajan detalj, Vlada se rodio. Kako je? A 71. godine je započeta manje više karijera čoveka o kome ćemo večeras pričati. Tako da sam ja u velikoj dilemi, da li da sad trošim ovu emisiju na mene kao gosta ili da ja budem takav da posle 100 godina pred mikrofonom preuzmem stvari pa da onda malo pričam o tome kako je bilo kad je Vlada bio u Zvezdi i u budućnosti, gde je bilo bolje. Bavit ćemo se, ti ima vremena za to. Ili da pitamo to gospodina ovog desno kako je bilo igrati protiv profesora koji je igrao za N1 u Hali Pionir, ali hajde, eto vam zanimljivih stvari za neku drugu priču. To su nam emisije od 7 do 49. Tako je. Ali eto, vi ste zakoračili tamo preko Velike Bare u te 70. godine i sad može uvek da se dogodi ta neka stvar koja je velika zabluda, to je neko ko sada prati košarku i ko je zaluđen sa LeBron Jamesom ili već sa, ne znam, nije drugim zvezdama ove decenije. Mogu da kažem, pa šta pričaju ovi sad dinosaurusi o tome šta je bilo pre 70. godina, tad se nije ni igrala košarka, međutim, to vreme je bilo protkano sa najboljim igračima koji su bili i koji su obeležili košarku za sva vremena, da kažemo jedan Lou Alcindor koji je kasnije promenio ime u Karim Abdul-Jabbar ili Will Chamberlain, koji rekord i dalje drži, ali tako po broju postignute poena, to je 100 komada, ako se ne varam. To je, postoji priča da možda nije tačno, ali ono što sam ja istraživao tačno, zato što niko ne može da potvrdi da je to bilo 100 poena, ali ono jedina slika je onaj papir, na kraju se ispostavilo da je postigao 100 poena na tom meču, ali Chamberlain, Karim Abdul-Jabbar, koji su još Oscar Robertson. Oscar Robertson, moram to odmah da napomenem, to je čovjek, jedna od dve osobe koji su se negativno izrazili o Pitu Maraviću i kad to slušaš njega, on kaže, kako Pit Maravić, to je bio ali bez veze. Kažem, ono, ali zašto? Vesbruka, to ne, ali znaš zašto? Objašnjenje je vrlo jednostavno, zato što je
Oscar Robertson ili Big O, kako su ga zvali, držao sve rekorde, dok se nije pojavio ovaj gospodin o kojem ćemo večeras da pričam. Dakle, drugi je Pat Riley, ali to ćemo kasnije da ukačimo tokom razgovora. Ali da se mi vratimo iz Amerike, da se vratimo u jedan deo Srbije za koji nije baš mnogo poznato da je poznat po tome što su ljudi iz tog kraja čak potvrđenjem mnogih koji su to izučavali najviši. Mislim, govorimo o predelima, prostorima cele bivše Jugoslavije. Tačnije o Lici. Zato što, recimo, prvi igrač koji se... Zini, misli se da je u Crnoj Gori da idu najviše ljudi, da. A u stvari podaci pokazuju drugačije. Podaci pokazuju drugačije, znači eto, jedan od ljudi koji je iz tih krajeva, koji je obeležio košarku i recimo čiju vežbu je na svakom treningu određivao po 300 puta čuveni Lou Alcindor, to je George Mikan ili Mikan, kako god. Dakle, čovjek o kome se gotovo ništa ne zna, bio visok 2 metra i 8 cm. Takođe ima sad jedna zanimljiva stvar. 1891. godine, ako se ja ne varam, je izmišljena igra od strane Jamesa Naismitha kao košarka. Je sad jedno pitanje za vas. 1892. godine se po prvi put pojavio jedan, mislim ne jedan, nego sigurno najznamenitiji Srbin u istoriji našeg naroda, to je Nikolaj po crkvenim papirima, inače pravo ime, ne pravo, nego onako kako su ga zvali, je bio Nikola Tesla. E sad mene zanima, da li bi znate koliko je on bio visok? Kuzma, hoćeš ti pa ja. Ja, zato što ti ako... 197. Nikola Tesla je bio visok 6 stopi, 6 inča, 199. Znači, jedan gorostas, takođe ličanin, a mi ćemo večeras govoriti o čoveku koji je bio visok 196 cm. Ja moram priznati da ja nisam imao predstavu. Ja sam, znači, mislio da je preko 180, ali koji centimetar? Mislim da je to vredno pomenuti, zato što je... Neverovatno. Da, i nikad nije ni spomenuto. Tako je. Nije, to je redak podatak, ali eto tako, bio je veličina i ovako i onako, kako god ga razmatraš. Ali mi se vraćamo na... Drugog ličanina. Na drugog ličanina i na jedno selo koje se jedno vreme čak zvalo i Partizanska Drežnica. I to selo je, naravno, ličani su čudni ljudi koji su iz tih krajeva zaputili se nigde, ni manje ni više nego u Ameriku, kao i u neke delove Vojvodine, ali... Oni su masovno odlazili krajem 19. i početkom 20. veka i jedan od parova koji je u to vreme otišao, to su bili Vajo i njegova supruga Sara. Vajo se prezivao Maravić i on je tamo, kao i svi spretni ljudi, vrlo brzo našao posao u železari, koja je tad bila glavni način opstanka Srba, koji su bili vredni i radni. I jednostavno oni su tamo počeli da stiču neki svoj kapital, da žive. I onda tu već dolazi do jedne crte koja se može provući kroz celu tu priču o porodici Maravića. To su užasno tragični događaji koji su pratili sve te generacije, od te generacije dede Pita Maravića, o kome večeras pričamo, pa sve do sinova Pita Maravića. Šta se dogodilo? 1917. godine Vajo Maravić, koji je imao posao i umnožili su svoju porodicu, imali su 10 dece. On je stradao nekim nesrećnim slučajem u toj železdari i ostala je njegova supruga sa 9 dece, što je, mislim, ličani su tako. To je bilo vreme kad su deca bila blago i radilo se na tom. Ovo je sad neko vreme bele kuge, ali to je sad neka druga priča. I ono što je najgore, godinu dana posle njegove smrti dogodilo se nešto što je neverovatno, to je pojava nekog neverovatnog gripa u Americi. I taj grip je zbrisao 550.000 ljudi. I između ostaloga stradalo je 9 dece. Znači, preživio je samo jedan dečak. Taj dečak se zvao Peter ili Petar, kako god. I sad tu već krećemo priču o ocu Pita Maravića, koji u suštini, kad malo bolje razmišliš, zaslužan za sve to što se kasnije događalo. Jer da on nije bio takav kakav je bio, nikada Pit kao njegov sin ne bi dosegao te visine nesluđene koje su i dan danas apsolutno nedodirljive. Idemo redom. Dakle, da. Njegov otac je imao zanimljiv nadimak Pres. Da, Pres nadimak je dobio kao dečak jer je on raznosio štampu, pošto u Americi moraš uvijek nešto da radiš da je preživao, iako to, kad pričaš odavde u Americi, kao sve je tamo na izvolite, međutim nije tačno. Raznosio je tu štampu, to je jedna verzija. Bila je neka druga verzija koja je rekla da je on bio brbljiv, pa da je svašta pričao, pa da su ga zato zvali Pres. Ali ja bih više prihvatio kao vjerodostojnu ovu gde je on raznosio štampu. Pres Maravić je, pored toga što je bio
vredan radnik, tražio neke svoje načine da se iskaže kao ličnost i počeo je da se bavi košarkom. Ta košarka je u to vreme naravno bila na tom nivou kako je bila, međutim on je imao vrlo dobre rezultate i vremenom je iz tog nekog perioda kada je bio igrač polako prelazio kasnije, da ne pravimo sad tu neke velike priče o tome, jer stvarno su suvišne, trebalo bi na 6,5 emisija. Emisija bi mogla se zove Između koševa. To je moj predlog. Imamo jedan predlog za emisiju, dobro. No, meni je to onako logično, i srpski je. Jer moram ti kažem sledeće, ja živim u nekom selu, imam kuću i sad preko puta mene naprave pekaru i napišu Chicago. Mislim, to nije tako. Mislim, ako je srpska emisija, a vodite vas dvojica, onda mi je logično da to... da svi, ceo svet razume, tako da budemo prikupljamo srpski. Prikupljamo sve predloge. Naravno, ali eto, ja sam bio bezobrazan da kažem. Naravno. Prikupljamo i dobili smo nekoliko interesantnih predloga i zaista čitamo sve što nam pišete, tako da pišete i dalje i nadam se da će biti sve više sugestije i predloga, ako treba i nekih kritika, na sve smo spremni da bi emisija bila bolja. Elem, da se vratimo, dakle, Presu Maravić, on je bio zaluđenik za košarku, ne kao Pit, ali je takođe bio... Ali prvo moramo da pomenemo kako je nastao. Znači, tu je potrebno da uključimo i njegovu mamu, je li tako? Tako je. Helen Gravor ili Jelena Gravor, Gravor je opet čisto ličko prezime, je bila jedna prelepa mlada žena koja se rano udala, kako to tako tad bilo vreme. Međutim, eto i ta druga generacija, priča o Maraviću, imala svoje neke užasne podatke i događanje. Ona se udala za čoveka koji je imao prezime Montini, a otišla je, mislim, on je otišao u rat i naravno stradao je. To je prvi njen muž. Tako je. Ona je ostala udovica, vrlo mlada, sa sinom iz tog brata i taj sin se zvao i danas, mislim da je živ, zove se Roni. To je jedna posebna ličnost o kojoj možemo malo da pričamo kasnije, ali to je rođeni brat po majci Pit Maravića. Zanimljivo je kako su se oni upoznali. Pres Maravić, kao i svi Ličani, je bio onako otresiti, upoznao je i video tu lepoticu na nekoj granci, prišao, odigrali su prvi ples i on je tada rekao, ja ću se oženiti sa tobom, bit ćeš moja supruga i to je za tako. Za mlađe gledalce, probajte to danas, ako nađete tako. Igranku uopšte, ako to... Da, ali tu nema, hoćeš, nećeš, da. Nego ja sam odlučio to i ti samo treba da pristaneš, ako ne pristaneš, pitaću te još tri puta i kako god pristaćeš. Postaću na silu. Jeste. I eto, 47. godine, ako se ne varam, iz te ljubavi i iz toga, da kažem, zajedništva Pres Maravića i ove Helen, dogodio se jedan dečak koji je u startu već imao usmerenje, jer obično dete slede korake svojih očeva, što znam, iz ličnog iskustva, tako, i onda na mojeg deca prebacuju kao, a što si me terao da radim ovo, kao, mogu je da bude baletan umjesto košarkaš, ali tako. I dakle, dečak Pit je bio vrlo ovako, kako bih rekao, nežne građe svega i pokazivao je vrlo sklonosti ka sportu. Međutim, tu se sad dešavalo da je on, kao i sva deca koja nastaju i stasavaju u Americi, se usmeravao ka američkom fudbalu i ka bejzbolu. Međutim, Pres je već bio zaražen totalno košarkom, tako da nije dolazilo u obzir. I onda čak ima neke surove metode u smislu da je trenera koji su se malo bavili njegovim sinom, a bili treneri fudbala i bejzbola, čak im je namerno govorio da bacaju jače lopte, da bi ovaj mali imao neke traume i da bi ga odvikao od toga. Pritom je on sve vreme, Pres maturi, igrao košarku u dvorištu i mali nije želeo da mu se priključi, međutim ovaj ga je odbijao na neko prvo vreme, da bi jedan dan ipak majka, koja je bila majka uvek majka, rekla, a hajde, idi, pridružimo se. I tu je počelo to neko čudno druženje oca i sina i čak ima jedna izjava kad kaže Pres je bio zaluđen za košarkom, a Pit je bio lud za svojim ocem. Tako da jednostavno nasledio to i nastavio i tu počinje ta priča koja je zanimljiva u kom smislu, zato što treba vidjeti kako je on stasavao. Ono što je odlučujuće po meni za razvoj, to je upravo ta genijalnost njegovog oca. I na tome možemo da se zadržimo kasnije. Možemo i sada. Metode koje su bile. Pa metode, znači sve ono što je Pit Maravić radio kao dečak, od svih tih vežbi, a pola tih vežbi ti možeš da vidiš kad odiš na YouTube pa pogledaš recimo zagrevanje pred utakmice koje je Pit igrao kao već NBA igrač, i to je bio cirkus.
To su bile neverovatne vežbe, sve te vežbe su bile baratanje sa loptom. Recimo, jedna od vežbi je da on drži loptu pozadi u visini kolena sa obe ruke. Pazi, to je svega koliko? 25 cm, 30, da kažeš 35 od tla. I onda pusti tu loptu, vraća ruke ispred kolena, treba da uradi pljesak i da vrati ruke i da uhvati loptu, loptu pre pada. Pa sad bi, probajte to da uradite. Kuzma, ja sam to baš probao, ali nikako da ne uspe. Da, ima jedan fantastičan video zapis jednog od ljudi koji su bili očarani neverovatnim sposobnostima Pita Maravića, to je bio čuveni Red Auerbach, koji je bio trener Boston Celticsa i koji je žudeo za tim da ga dovuče u ekipu, međutim uspeo je to tek na kraju kada je postao generalni menadžer ekipe i kada je Pit već bio na kraju svoje karijere. Izvini, govorimo da. O najtrofejnijem treneru svih vremena NBA. Tako je, ali ima taj video klip gde Pit Maravić pokazuje sve veštine, a ovo je, mislim, za prepašće nije, čak kaže, kao nemojte to da probate, mislim, možda probaš, ali nećeš uspeti nikad. Ili si ide kod ortopeda odmah. Jer čak je imao neku ludačku vežbu koju ja, meni to zanimljivo, zašto? Zato što ja to pokušam sa decom sa kojim radim. I to je, kad vidiš da neko dete uspe jedno od 100, ti se raspametiš. Recimo ima neku vežbu kad on baci loptu ispred sebe, Pit, u stvari baci malo iza svojih leđa, a onda zavuče ruke između svojih nogu i treba tako da sačeka loptu pozadije. Sad tu imaš problem što su ti pozadi leđa i onaj sedalni deo leđa i lopta to ih zvekne u leđa. Međutim, Pit je to tako izvodio da on odmah ščepa loptu i sad kad to daš deci, onda oni to rade sa ushićenjem, vežbaju i eto u tom smislu... E, to su bile recimo vežbi, te neverovatne stvari koje je radio. Kako se zove ona igra gde su igrali da jedan uradi neki potez, pa onda onaj drugi treba da ponovi? Si mi ti pričao ranije. Jesam. To je nešto što... Sad ću ja da idem malo mnogo široko, pošto vidiš da sam brbljiv poprilično. Ne, su odlično. Ali ono što bi ja vam predložio možda, da vi ovde oživite to nešto što se u Americi zvalo horse. Tako. Znači, to bi se ovde zvalo kao, mislim, kad bi bilo neka ružna reč, magarac, kao u fazonu, sad takmičite se vas dvojica i sad ti kreneš da šutiraš sa jednog mesta. Da, i onda šutneš, druge, da šutneš, onda to treba Luka da ponovi. Ako Luka ne ponovi, onda on dobije slovo M i tako terate dok neko ne ispadne magarac. I sad, ta takmičenja su bila vrlo popularna među najboljim košarkašima, recimo George Gervin, pa čuveni Bob McAdoo koji je na kraju kraja završio čini mi se karijeru u Italiji, tako, jedan od prvih, i naravno nezaobilazni je Pistol Pit. On ih je sve razbijao, ali to su tako neki ludački šutevi gde su ovi trnci i belci bili zbunjeni jer nikada nisu tako šutirali. Tako je, nije samo reč o pozicijama, nego načinu, to se danas zove trick shots, pa, dakle, kroz noge iza leđa uz neku piruetu, jeste, dakle, bukvalno ono recimo, što oni ne može da ponovi. Ili recimo on sedne dole ispod koša i onda šutira. I sad ovaj prvi put, prvo je sluđen, nikad nije probao to i onda naravno promaši. Tako da je on tu njih razbijao i ono što bi meni bilo zanimljivo, recimo da se možda vas dvojica pokrenete, pošto zaista ste u kontaktu sa i igračima koji igraju za naše prestižne klubove, a takođe i sa mlađim selekcijama, da se tu negde napravi jedan korak koji čini mi se pravi sad, recimo između dva velikana srpske, a to je Partizan i Zvezda, gde imamo jednog Želimira Obradovića koji se vratio i koji zaista ima pomirljive tonove i pokušava da te neke odnose, govorim pre svega među velikim klubovima, dovede na neki nivo da možemo ti i ja kao recimo navijači dva različita kluba da odemo i da ne čupamo jedan drugom kosu, da se ne ubijamo, nego da jednostavno gledamo to i da u tom smislu svako uživa u tom navijenju za onoga. Znači u smislu zašto ne bi recimo porazgovarali sa najboljim igračima Zvezde, Partizana, pa da se oni između sebe malo takmiče, ne mora Zvezde i Partizan, može neki drugi prestižni klub, ali to bi bilo atraktivno napraviti male priloge o tome i jednostavno tako, na taj način zbližavati. Mislim da je naše društvo spremno za to. Pa slušaj, mislim, svaki prvi korak je težak, je li tako? Ali pazi, evo... Ali ideja mislim da je vrlo zanimljiva u smislu... Je odlična, ideja je odlična, nego ja sad razmišljam, jer smo i Luka i ja nešto pričali sa nekim idejama kako bi smo nešto napravili, ali prvo, nenormalno je mnogo gužve u periodu kada se igra Jeste, liga. Jeste, prezauzeti. Tako, znači oni su prezauzeti za bilo šta. Tu je najveći problem. Čekati da prođe sve,
tada trebaju da imaju neki odmor, pa je ko zna gde. Svako ode negde. Ali apsolutno se slažem zato što mora da se vrati to vreme, mislim, prosto cela Evropa i dalje funkcioniše da sede jedan pored drugog to, navijača. To vreme mora da se stvori. Da, mislim, to si ti rekao da li je moguće. Pa, mislim, svako neka proba. Mora da proba, da. Nešto i bit će. Ali da se vratimo na ovaj deo koji je možda najzanimljiviji, a to je kako je ovaj malini dečak trenirao. Dakle, on je imao neke stvari koje zvuče i dan danas potpuno nepojmljivo i ja ne znam da li će to ikad iko tako raditi. Recimo, jedna od stvari je da je on, otac je pokušavao da mu predoči i pokušavao da ga nekako motiviše i onda mu je rekao kad je ovo imao, koliko 7, 8, 9 godina, ne znam, nije, rekao me sledeće, kaže, znaš, mi nismo dobrostojeća porodica. Ako ti želiš da uživaš u košarci, da osvojiš sve moguće titule, da nosiš prstene NBA, ovo ono, ti moraš da budiš jako dobar. I se zamisli da čovjeka kome je predočeno, znači ništa ne zavisi od nas, mi ne možemo da ti kupimo školarinu, nego ćeš morati sam da se izboriš. Čak mu je rekao da samo jaki karakteri opstaju. Sad možeš da misliš kako je to dete imalo u sebi volje kad je on, recimo to u prevodu znači da je Pit Maravić dnevno trenirao, znaš koliko sati? 9 sati svakog dana. Kad god je mogao. Govorimo o dečaku koji je tek krenuo u primary school, odnosno u osnovnu školu. Pa tako prvi je. Drugi razred. Tako je. Da. Dakle, recimo, on je trenirao na neke neverovatne načine i njemu je najbolji drug bila lopta. Dakle, da, da samo da napravimo razliku između treninga danas, ljudi kada misle da trening danas, misle da neko trči po stepenicama 9 sati. Ne, on se sve vreme družio sa loptom. Ne, sve vreme sa loptom. Evo, upravo ono što si sad pomenuo kao eto, light motiv, to je jedan detalj, u ono vreme su, divno staro vreme su bili bioskopi, pa ovi mali su išli gledaju filmove, a oni malo stariji su imali prilike da se ušunjuju sa devojkama, pa tamo da se bar pipkaju prstima, mislim ono. Mislim da toga ima i danas. Pa mislim, ovi su bioskopi takvi da samo čuješ kako jedu kokice, mislim, ali nema veze. Uglavnom, Pit Maravić je kao dete, eto, odlazio sa loptom u bioskop, i naravno nije tu loptu držao, onako kao ukras da se hvali, nego sve vreme driblao i onda ovi polude svi oko njega naravno i oteri ga na balkon i on nastavi na balkonu. Onda recimo druga priča koja je takođe onako vrlo simpatična i prosto neverovatna, to je njega otac vozio na treninge kolima i onda bi otac uradio sledeće, stavio bi ga na zadnje sedište, otvorio prozor, Pit je klečao, znači bio na kolenima, probaci desnu ruku i onda pored auta press dribling. Vozi polako, a ovo je dribla loptu. U povratku samo promene stranu i to je to. Ili recimo sa 11 godina je već recimo uspeo da postigne 500 slobodnih bacanja bez promašaja. Da, to je recimo najneverovatniji podatak sa kojima ljudi mogu da se poistovete danas. Pa, da li uopšte postoji neko ko bi mogao da pogodi 500 bacanja? Pa ja ne verujem zato što... Je, izvini, sinonim za šut, realan je sinonim za šut. Ali recimo prema klipovima koji su danas dostupni, oni imaju recimo, dešavalo se, ne znam, od 100 trojki, 80 trojki ili sve, ali 500 slobodnih bacanja za redom, to ja mislim da nikada niko nije uspeo, računajući dakle i oni koji se bave i ne bave košarkom. Ja mislim da je sad neko drugo vreme i sad ja kad držim trening deci prvo moram da ih razvedem od telefona mobilnih, znači to drže se za telefon, ja mislim da im kažem hajde, mislim da bi pola njih možda išlo i na polaganje sa telefona, što je mislim neverovatno nešto, ali to je tako vreme, ono vreme nije bilo tih poroka, bilo je samo, imao si uzor, taj uzor je bio neko koji je bio sportista, kao što ste i vas dvojice, ako ste zilion godina mlađi od mene, ali sigurno odrastali u neko vreme kada je to bilo to. Sada moraš da prihvatiš jednu činjenicu, to je da je gotovo 70% dece koja sad stasavaju ima više kilograma u Srbiji. Tako je. Znači, to je jedan podatak koji govori sve. Ali da se vratimo još malo na ove delove Pita Maravića kada je on kao dečak imao to što je imao, recimo pomenuli smo bioskop, da ima jedna zanimljiva priča kad je on tamo i učekaju u Americi su postojali ti neki vašari i sad na vašarima imaš razne stvari, pa je bio neki tip koji je rešio da zaradi pare tako što je namestio neki obruč i onda ima neke medvede ogromne i sad ti kao dođeš i tamo gađaš i naravno nema šanse da nešto pogodiš. Izvini, molim te Gore, nastavit ćeš, što ima i danas. Ja sam pre korone bio, dakle znaš koja je fora? On ti da loptu, to je do duše ima i kod nas i bilo na sajmu, on ti da loptu koja je malo izbušena, imaš dve, tri lopte i treba da pogodiš trojku. Prvo, trojka nije trojka, drugo, obruč je viši i dalje od trojke i užije.
Da. Pritom ti gađaš na otvorenom i često neki vetar. Bukvalno je nemoguće da pogodiš. Tako da kažem, te fore, ti pametnjakovići postoji danas, verovali ili ne, i čak košta $5, tri šuta. Tako da to je uglavnom na, na vašima koji se organizuju za, za Halloween. Tada, tada da. Ljudima, i recimo ja sam jedan od tih budala koji je pokušavao da ovo, pritom sam imao Lakers trener koji je rekao, ajde Lakers da vidimo da li ćeš ti da pogodiš. Ja pametan, 3 puta 9 šuteva, da li sam 2 puta pogodio obruč, imam čak snimak, pokazat ću ti, pa ćeš vidjeti, ali kažem ti, znaš ti gde je ono? Kažem ti, ono nije koš, pritom ti toliko vidiš, vidiš da je uži koš, ja sam jednom za malo da pogodim i ide lopta unutra, ma kakvi. Tako da su postojali ti, ti su postojali danas čak na moru, postoji danas, ima na, na, i na Crnogorskom primorju, gde ti šutiraš 10 puta slobodno bacanje, i dobiješ nagrade za 10, ne znam, dobiješ viski, 9, ne, a imaš i recimo opciju 15 šuteva da pogodiš i onda dobiješ 250 evra. I naravno, ja sam cijelo leto proveo pokušavajući da dobijem to. S tim što su sve lopte drugačije težine. Dakle, oni jesu fizički iste i onda kada šutiraš ta tih poslednjih 5 šuteva, šutiraš sa šarenim loptama koje ne mogu da ti objasnim kakve su, nemoguće je pogoditi. Pa da. Tako da, zato i zamišljeno tako. Tako je. Tako ali da, Pit je pogađao. Da. Vraćamo se. Zahvaljujem da. za ovaj upad u moju priču, da, da. Ovaj moj monolog, zato što si me podsjetio na 2 detalje koji su i strašno bitni vezano za, mislim, sve je meni bitno, da nije bilo bitno, ne bi to popamtio. Ako u ovim mojim godinama brišem foldere ili se sami brišu, tako da uskoro će mi najbolji drug biti Alzheimer, ali aj sad da preskočimo to. Uvijek sam se pitao, gledajući te filmske videozapise šutiranja Pistol Pita, a mogli bi uskoro da pomenemo i kako je on dobio taj nadimak, mene je zaprepašćavalo to kako ta lopta ulazi u koš. Mislim, to je bilo kao da je svaka navođena, to jedan možda u 100 šuteva koje sam video u tim videoklipovima, jer je samo bio da je dodirnula obruč. Sve ostalo je bilo apsolutno kroz sredinu i čak onaj donji deo mrežice skoči gore. A nije to bilo slučajno. Postojali su 2 razloga. Prvo, da bi izvukao maksimum iz njega. On je u to vreme, znači kad je Pit bio dete, presjed uradio jednu stvar koju su radili kasnije možda. On je suzio obrč do tog obima da je on bio malo veći od obima same kože. Moralo je direktno da bi ušlo u obrč. Drugo, on je njemu držao predavanje o tome kakav mora biti položaj šake koje je zbacuje, položaj prstiju, i svako veče pred spavanje, naravno, Pit nije spavao sa Medvedićima, koje je osvajao, čućemo sad, završit ćemo i taj deo priče, nego je završavao dan sa izbačenih ko zna koliko lopti u ležićem stavu u krevetu. Prazno. Da. I ono što bih ja rekao, to je za ove mlade naraštaje koji sad počinju da se bave košarkom. Sad imaš ovu modu kad desna ruka ostane posle šuta, a leva pada. Međutim, kad gledaš šuteve Pita Maravića, vidjet ćeš da obe ruke ostanu neki delić vremena posle izbačaja, što mislim da je užasno važno zbog same putanje lopte i svega. Jer ti kad svlačiš levu ruku, često je svučiš malo ranije i ti već praviš neku rotaciju. To je neko moje skromno mišljenje koje je apsolutno nebitno, ali imam pravo na njega, tako. Ali da odemo na vašar taj. Na medvede se vraćamo. Na medvediće. Kao i prvo sam čitao da su medvediće, onda sam skoro našao neki podatak da kaže onaj jedan koji je video te medvede, kaže naša drugarica nosila medveda koji je bio veći od nje. Znači, ovaj baš teo da privuče raju, pa onda kao nakupio neke medvede koji su bili veći od te dece skoro. I naravno Pit se prijavio da se on tu takmiči i valjda kad god daš koš, onda dobiješ jednog medu ili mečku veliku kako on. I kad je dobio prvog, ovaj već počeo se češi za uši, ovaj vlasnik tog načina sticanja novca. Osvojio još jednu, naravno to je bez problema, da, onda ovaj polude, rekao ne može ti više. I onda rekao dobro, kao aj sad ja ću se odmaknem. I onda se odmakao ko zna koliko metara, tu se okupilo već stotine i stotine tih znatiželjnika koji vide da on jeste čudo kako je i bio. Mislim, pritom on to nije samo šutirao, on je uvijek pravio nešto na što ja skrećem pažnju, to je, kad budete gledali, a verujem da će bar neko od mnogih poštovalaca ove vaše nove emisije koja traži svoje mesto pod suncem, pogledati, zahvaljujući ovim našim pričama YouTube, i vidjet će te detalje kad se on zagreva na utakmicama. To je, kao što sam rekao na samom početku razgovora, nepojmljivo. Znači, on je tad pred taj šut 10 metara dalje, koliko se odmakao, kad je ovaj bio sigurno, nema šanse, kao da će da ga da odatle, ostaće Medvedići, bar neki preživeće do sledećeg vašara, on je prvo počeo da provlači loptu kroz noge, pa oko leđa, oko vrata, ne znam, nije, i na kraju
Famija onako uđe kako je uvek ulazila kad on šutira i to je bio predposlednji Medvedić. I on me rekao, marš kući, kao, kaže, da uđeš u Pacifik i da šutiraš odatle, kao, ne, ne može više. Znači, mislim, toliko je bio neverovatan sa tim svojim sposobnostima, sposobnostima. I kažem, ono, obratite pažnju kad budete gledali taj način na koji se rotira lopta i kako, kako ulazi, to je nešto što je, ja ne znam, ovde, znaš, ono, imate taj izraz kao, kao kap, kao dno mrežice, to kažeš jednom, u jednom prenosu. Da. Ako bi gledao ovo kako on šutira, ja mislim da bi svaka rečenica... Bilo bi dosadno stalno ponavljati. Pa bilo bi, to, to je to, mogu se tamo to da kažeš. Tako da, to je taj neki deo koji se tiče njegovog odrastanja. Sad, on je, možemo... on je, da, on je imao, pričali smo malo o brojima, jel tako, koje smo do sad spomenuli, ali ono što se dešava u nastavku njegove karijere kroz college, kroz NBA, upoznanja sa brojevima, nekim fascinantnim brojevima koji da. Teško mogu da se dostignu i o kojima se takođe malo zna, a to govori kakav je strelac bio. Pa evo ovako, danas imamo tu neku priču, on je već kao čudo deteta, već bio tamo, mislim, cijeloj Pensilvaniji već najbolji. I ako, ako budemo uspeli nešto iz ove knjige koje sam ja doneo malo, pošto sam ja eto tako bio nevaspitan, pa sam doneo punu torbu razno raznih stvari koje bude nekako uspomeno na ta vremena, na kraju krajeva imamo razloga da baš sad ovih dana pravimo ovu emisiju, ja sam ti zahvalan, to jest obojice što ste me pozvali, jer narednog vikenda je veliki praznik onih ljudi koji su pravoslavci, to je Sveti Nikola, ono što sigurno niko ne zna to je da je slava Pita Maravića bila upravo Sveti Nikola. Ja bih se zadržao tu malo i sada bih se vratio u realnost. Da, da. Ljudi, kada pominju Pita Maravića, oni misle on je Amerikanac, ali on je jako negovao svoje poreklo. Dobro, samo je, mogu da nastavim nastavi, naravno, kao potvrdu ja toga, da recimo deda i baba Vajo i Sara su gotovo sve vreme govorili srpski tamo, a Pres je vrlo, vrlo radio na tome da svog sina uvede u tu, da kažem, priču koja se može nazvati koreni se ne zaboravljaju ili priču o tome da on zna da je Srbin na neki najpozitivniji način. I čak imaš u jednoj od dve knjige koje su najvrednovanije, najprestižnije, koje govore o karijeri Pita Maravića, knjiga počinje upravo sa jednom pesmom. Ja sam kopao, kopao, nigde ne mogu da nađem iz koje pesme su ti stihovi, otprilike idu sine, oči moje, čuvaj ono što je tvoje, ali doslovce to piše na srpskom. Govorimo o američkoj knjizi. Tako je, tako koji je, da, da. Je pisao jedan od nekih čujenih biografa koji je obradio između ostalog i život Pita Maravića. Tako da je to jedan ovako retkost da knjiga počinje sa, sa tim i počinje, ajde da pomenemo i taj detalj, da se ne vraćam posebno njega. Početak jedne od te dve knjige govori o jednom od najčuvenijih muzičara, o Bobu Dylanu. Bob Dylan je ono što se malo zna ovde, pored toga što je nevjerovatan muzičar, on ima i svoj radijski show, kao što vi imate ovo svoje emisije, tako je on imao svoje emisije. Tu smo mi Bob Dylan, otprilike pa, tu, samo, samo instrumente. Mi smo znali, ovi ostali, ne znam. Jeste. I on je posvetio čak jednu pesmu kad je čuo da je Pete preminuo i čak je rekao to je čovjek koji je mogao da igra košarku vezanih očiju. Tako da, ono što sam hteo da malo pre pomenem vezano za te vežbe i sve to, da se vratimo već pred kraj Pitovog života, na jednu godinu, to je 87. godina, koja je značajna po nekim stvarima koje ćemo kasnije pomenuti, ali te godine je snimljen jedan serijal od 4 videokasete. I na te 4 videokasete Pit Maravić, koji je izgledao jako, jako loše, koji je posiveo, koji je izgubio, ne znam nije, možda 50% svoje telesne težine i sve i bio je potpuno siv, onako bolestan čovek, on je uradio nešto što sad mnogi zovu košarkaška biblija za, za sve uzraste, a to je serijal gde je jedna videokaseta obradila baratanje loptom, druga driblinge, treća šut i četvrta je bila dodavanje. I ja ne znam da li ste to imali prilike da vidite, ali to je... S onim njegovim čuvenim pasom. Ma, mislim, tu ne znam kojih pasova nema, šute o pod, pa onda se okrene leđima, pa provuče loptu, udari loptu kroz noge, pa ona uđe, pa... Tako je dobijaju i te horse sa tim ludorijama, recimo...
imate onu čuvenu stvar koju ste verovatno i tvoja generacija pokušavali, a to je tad je to bila kao glavna fora da kreneš na dvokorak, pa onda provučeš loptu iza leđa, pa kao položiš. Da. E sad moram da vas vratim na jedan detalj opet koji treba da iskopate na YouTube-u, a on se tiče jedne utakmice gde on to primenio, tad to je bilo negde 70-ih godina, primenio je to na utakmici protiv čuvenih Lakersa. Tada su za Lakers igrali Will Chamberlain, koji je bio poznat, eto, kao, eto, dao 100 koševa, da sad ne pominjamo koliko je žena obradovao u svom životu, eto, ajde da kažemo 20.000, mislim, eto, tako da je bio čudo. I, recimo, pojavio se i čovek čije logo i dan danas silueta njegova se koristi kao logo NBA-a, to je Jerry West. I on je krenuo na dvokorak pit i onda je krenuo kao to dodavanje iza leđa, onda Jerry West odletao jedno 3 metra tamo nasveo na tu fintu i onda naravno Pit Maravić to završava. Ono što aj kad pominjao već rekli se ono neverovatan je način na koji je taj čovjek šutirao, znači ta raznovrsnost na koju se ja opet vraćam. Sad tu si imao jednoga Chamberlaina koji ja ne znam da li sad imamo takvu fizikaliju kod nekog centra, osim možda kod nekog koji je stvarno fizikalija, ali koji ne može da da koš, mislim, pa onda kažu kao je dobar, je super, skače, ali ne može da pogodi 3 poena. On je imao jedan izbačaj koji je neverovatno, to je izbačaj sasvim odozdo. I on je bacao tu loptu u nekom raskoraku kad uhvatite medvede velike i lopta leti, imaš utisak da leti nekoliko sekundi odozdo, mislim, bacao je sa visine kuka, i ona udara o tablu i Will Chamberlain sa svojom težinom, visinom i sa rukama rasponom skače i ništa. Isto takva scena sa Lou Alcindorom, kasnije Karim Abdul-Jabarom. Znači, prosto neverovatno kako je on to radio sa nekim šutem koji sad apsolutno ne postoji. Ima drugi šuteva gde on recimo šutirao, skoči i onda počne da pada i kako pada on prebacuje svoju ruku koja naravno stoji desna ruka na desnoj strani grudi, iskrivi je skroz u desno i onda odavde iz nekog potpuno položaja van balansa da koš o tablu ili se okrene leđima, šutne, tako da bio veliki problem za igrača. Nisam, ja bih se vratio, izvini Gorane, na taj period, ponovo malo da hronološki idemo. Ajmo, univerzitet. Tako je, da se vratim na univerzitet. Tako je, ti si i za mene i za Kuzma imao jedno trivija pitanje, pa je Kuzma bio bliži zato što je znao odgovor. Da. Ali ljudi danas vole poređenje i vole brojke. Ajde da se malo bavimo o poređenju između Jordana i Maravića i njihovih college karijera. Evo ovako, pre toga moramo reći da postoje dva bitna činioca koji razlikuju vreme MJ-a i Michael Jordana i Pistol Pete. Te dve razlike su u tome što u vreme kada je Pit Maravić završio svoju studentsku karijeru, a igrao je svega 3 godine za Louisiana State University, možemo i to da pomenemo kako je došao do tle, on ni za živu glavu nije hteo da igra tamo. Mislim, on je želeo, aj sad ispričamo i tu priču, želeo je da igra za West Virginia, verovatno su tamo bili dobri igrači sve. I on ima jedan drugi problem, njegov otac je pre nego što je postao glavni trener Louisiana State University-a, koji je nama zanimljiv, jer treba pomenuti Zorana Jovanovića, koji je jedan od fantastičnih igrača, koji nažalost nije uspeo da iskaže sve svoje potencijale, ali to je eto spret nesrećnih okolnosti. Imao je saobraćajnu nesreću. Pa imao je, on kad se vratio već u Beograd, već je igrao sa 30% svojih fizikalija, mislim, on je bio beli igrač koji je, eto, tako zovem, beli igrač koji je tad u to vreme bio nepojmljivo inteligentan i sve, i, ali jednostavno, ovo je hteo da pređe tamo i otac je nije mogao da bira gde on hoće, zato što je on koliko loš bio đak, njega škola nije zanimala i tu imao podršku svojih roditelja, čak su oni zvali presa da on dođe u srednju školu, kao pa ovaj ništa ne uči, ma kao ne mora ni da uči, znaš, to tata ga podržavao po tom pitanju. I onda je on je odlučio se za West Virginia, a onda je otac rekao možeš da ideš tamo, ali više ne možeš da dođeš nikad u svoje kući, mislim surovo. Ali eto, njih dvojica su često imali sukobe i majka je bila ta koja je pokušavala da ih miri, jer naravno uvek su mlađi i starije u tom raskoraku, uvek je između tebe i tvog deteta određeni broj godina i treba neko vreme, kao što je tebi trebalo da možda svog roditelja razumeš i meni mog i ali tvog, tako i naše deci treba neko vreme da razumeju nas. Tako da je on na silu postao
deo projekta Louisiana State University, taj univerzitet je bio sve samo ne košarkaška sredina, znači loši igrači, sve, i on je tu došao i on prve sezone, kao i svi početnici, on nije imao prava da igra za NCAA, nego igrao neku bezveznu ligu koja je predviđena za te neke freshmene ili već kako ih zoveš. I on je na prvoj utakmici dao, ne znam, nije 50 poena, ima 14 skokova i 11 asistencija. Hoće kažem, ljudi stalno kažu on je šutirao, ono, kao što je govorio Oscar Robertson, pa mislim, pa on ima jedan veliki problem tokom cele svoje karijere, jer mnogi su se igrači s kojima on igrao ljutili na njega. A to što su njegovi načini dodavanja bili potpuno nepredvidljivi. Nisu znali kako. I onda se završavali sa razbijenim nosovima njegovih saigrača. Tako da, je to jedan detalj koji je ovako vrlo zanimljiv. Uglavnom, da se vratimo na to, dakle, u vreme Michaela Jordana, koliko se ja sećam, bila je trojka, ne znam kad je uvedena u NCAA, ali znam da je 1980. godina prva godina kada su uveli šut za tri poena u nacionalnu profesionalnu košarkašku ligu NBA. I to je i poslednja godina u kojoj je Pistol Pete već potpuno ruiniranog kolena igrao. Ali i to da kažem sad, ajde, da se ne vraćam ponovno na to, on je tad, kad je igrao sa pola noge, tada imao procenat, naravno na malom broju uzoraka, jer je manju minutažu i sve, on je tad imao procenat 66% za 3 poena. A sad zamisli kakav je imao. I to je ulazio, mislim, oni su njega ubacivali. Ono što je zanimljivo, to je da je u to vreme u Boston Celtics došao je par, jedan je imao Milošević familiju poreklo, znate koji je taj? Ne. Kevin McHale, mislim da on ima neke veze sa, iščačkajte to malo, mislim da je to, a drugi je bio čovek koji je imao isto tragičnu priču o kojoj se ne zna, zna se da je on neverovatan igrač i mnogi kažu najbolji beli igrač, to je Larry Bird. On je imao... Možeš odmah da kažeš koja je to... Pa, ono, ta nit koja povezuje, to je da se jednom i drugom dogodila stravična stvar da su izgubili svoje roditelje. Na identičan način, znači Larry Bird, što nije, nisam da skoro znao, je izgubio svog oca, otac i mati su mu se razveli i otac nije mogao da podnese i on se ubio. Larry Bird je tad bio negde na univerzitetu. Takođe, Pete Maravić je bio negde, to je 70 i neka godina kad je on tek 74. godine, ja mislim da je bila godina kad je njegova majka tragično skončila, ali ajde da kažem i zašto. Znači, njegova majka je bila emotivac, prvo je imala taj šok što je izgubila supruga prvog s kojim imala sina, onda je imala tog sina koji je bio problematičan, te Ronnie, on je na kraju krajeva bio i vijetnamski veteran, kraj krajeva toliko bio van neke kontrole da on i njegova supruga kad su dobili decu, oni su se odrekli svog rođenog deteta, pa je onda Pres Maravić, koji nikakve veze nije imao, osim što je bio očuh njemu, uzeo da čuva tu Dajanu ili Dijanu Maravić. I sve se to dešavalo u vreme kad su obojica pravili strašne karijere. Sad zamisli, imaš majku koja 10 godina je izgubila neki kontakt sa realnošću, u smislu da je ta žena upala u alkohol, da je čak imala neke paranoje vezano za, bojala se vrana, nije izlazila ošto iz kuće, oni su to krili, to se nije znalo, niko je nije viđao, a to je sve počelo u stvari kad su oni promenili, kao i svi košarkaši, kad su promenili svoje neko mesto boravka zbog košarke, i ona je izgubila svoje drage prijateljice, i onda je ostala sama u kući, ovi su naravno jurili košarku po ceo dan i noć, i tu je počeo da se raspada njen sistem, koji se završio sa ogromnim količinama alkohola i na kraju samoubistvom. Eto, Larry Bird je isto imao tako tužnu priču, ali aj sad da skočimo iz tih dana današnji dan, u štampi piše nešto, da malo povezujemo i da osvežimo ovu emisiju. Danas se prenela ponovo izjava opet čoveka čiji je mural od skora se nalazi u Beogradu, to verovatno znate, da je urađen mural velikog ludog Srbina Grega Popovića. Ponovo urađen. Nije ponovo, urađen je pre mesec dana. A, mislim. To pa, da. Da, mislim... Nekom da nije nešto novo. Ne, da. Nego, eto, Greg Popović je danas rekao da, gledajući Nikolu Jokića, da je on zaprepašćen koliko on ima sposobnosti kao dodavač, i onda je rekao, niti skače dobro, niti je brz, niti ovo ono, ali je neverovatan. I onda me to vraća u neko vreme kad je Pete Maravić imao neki svoj intervju, i onda su ga pitali, kada karijere, za koga on misli da je najbolji trenutni igrač, on je rekao, Larry Bird niti je najbolji skakač, niti je najbolji šuter, niti je najbolji dodavač, sve, ali kad sve sabereš, on je najbolji.
Mislim, bukvalno godi ovo poređenje kad čuješ da opet jedan Srbin koji je s tim fizikalijama, bivši Bucko, koji je, eto, koliko pio 2 litre Coca-Cola na dan, jeo koliko stotina kila bureka mesečno, je postao neko ko će oboriti za Bože zdravlje uskoro sve rekorde da, koje drže. Što potire priču o fizikalijama, o skočnosti, o brzini, jednostavno košarka dalje. Apsolutno, sad ima... si rekao jednu veliku istinu. Kada su pitali Pit Maravića u istom tom intervju koga on doživljava kao vrhunski igrače, on je pomenuo Larry Birda, pomenuo je Irvin Magic Johnsona i mislim da je pomenuo Lou Alcindora. Rekao je, to su ljudi koji imaju instinkt. Kao što Larry Bird, koji niti je brz, ni sve, nikomu ništa nije mogao. Znači, da. Ima nešto i on je to rekao God's gift ili Boži dar, i to kao trener ne možeš ništa. To je samo da jednostavno to prepoznaš i da tako dete usmeriš. Ma, do nas teško, sad bi mogli da čačkamo neku temu gde možemo da poredimo vreme kad si ti igrao i kad sam ja igrao, onda se igrala neka beton liga dok ne padneš ono, ili od piva koje stoje uz teren ili od nečega. Sad deca završavaju svoju karijeru sa 15-16 godina jer je užasno malo klubova gde oni mogu da se razvijaju i da probaju da opstanu na košarkaškom nebu koje se recimo zove Srbije. To će sigurno biti priča zato što smo i o tome razgovarali da što šire, pa u tom smeru idemo, ali moram da se vratim sada samo na ovo. Jordan Marović. Tako da, je, na brojeve. Mi stalno skačemo. Dakle, ovako, prosečan broj poena koje je davao Michael Jordan, koji je igrao, jel tako je, North Carolina University, je bio velikih 17,7 poena, prosečno, znači tokom cele njegove karijere. Pistol Pete, dobio je ime Pistol, ajde i to da kažemo, vrlo je važno, jer je on kao mlad igrač nije imao dovoljno snage da izbacuje loptu kako se to radi kod normalnog šutera, nego je vuko loptu sa desne strane sa kuka i onda je to izgledalo tom reporteru kao, eto, kao potezanje pistolja, revolvera, kako god zove to, i ostao je taj nadimak Pistol Pete. Pete Maravić je igrao te 3 godine, znači on je 28 puta, ajde sad da se setim, postizao više od 50 poena. Na koleđu, na Louisiana. Na Louisiana State University. Da. Njegov prosek za te 3 godine po utakmici, znači je bio 44,2 poena. Međutim, ima jedno ali, veliko ali. Da bi ti taj, onda jedan trener rekao, znate, ako želite da znate šta to znači, onda treba da shvatite da neki igrač koji bi želeo da bude bolji od Pistol Pita treba na svakoj utakmici tokom svoje karijere da postigne bar 15 trojki. Međutim, tu se priča ne završava. Neko od svetlijih imena trenerskih je američke košarke, studentske, univerzitetske je Dale Brown. I on je vršio istraživanje, jer se znalo odakle sve šutira Pistol Pete, kao nekad pazmenj koji je šutirao za OKK. Da, da, vrlo interesantno, specifično. I on je radio tu analizu i došli su do toga da bi on, da je postojala tada trojka, davao prosečno na svakoj utakmici 57 poen. E sad, imaš eto ta dva čoveka koja sam pomenuo kao neke osobe koje su pokušale da omalovaže veličinu toga, to je stvarno neverovatno da neko, zaista nije on igrao protiv da. Patuljaka, igrao protiv igrača, mislim, koji su isto tako, eto, pomenuli smo ove protiv kojih igrao i koje je tako provlači što provuče loptu odavne, oni skoče sa svojih 2.15 ili koliko je već koji imao Džabar i ovaj i ispadno smešni. Čak kad smo kod tog ispadanja smešan, ima jedan detalj koji je neverovatan, sad ne mogu da se setim dalje, to je bilo na univerzitetskoj utakmici ili na NBA, on je bio čovjek koji je radio svašta na utakmici, između ostalog je bez problema provlačio protivnicima loptu kroz noge i na neki način ih je ponižavao, mislim, toliko je bio nadmaćen. Jedan je od protivnika došao kod njega pred utakmicu, rekao je, molim te, večeras mi dolaze mama i devojka, nemoj da praviš budalu od mene. Mislim, je li mu izašao u susret? Naravno. Tako je. A on je bio izuzetan čovjek i to svoju veličinu je na kraju krajeva i pokazivao kad je ušao u tu neku posljednju fazu života, kad se opet sastavio jer imao je neki raspad totalni, ali eto, to su neki rekordi koje on nastavio da daje, i sad neko može da kaže, a što to nije radio u NBA-u? Pa nije mogo da radi zato što je igrao za užasno loše, slabe timove. Čak ima i da je neki podatak koji kaže da je od svih ekipa u kojima on igrao, bila su samo dva igrača koji su igrali NBA All Star. Znači, da, kao što je igrao za Louisianu koja je bila totalno nikakva za košarku, pa je on od nje napravio čudo,
Tako je, ljudi nisu dolazili da gledaju te ekipe u kojima on igra, dolazili su da gledaju njega. Sad zamisli recimo u Luizijani, tamo gde u New Orleansu, taj neki dom koji se sad zove Caesar, kako se ranije zvao, on ima kapacitet 74.000 posetilaca. Bilo je 40 i nešto hiljada ljudi kad je on gledao njega, da. Da. Kada ga to pomisliš, kažeš kako je to čudovište bilo. To je bilo, mislim da je on bio idol i bio je, po čemu je bio još osoben po tome što je, svi su ono dotirani sve, on je uvijek imate takozvane floppy socks ili ti zarozane čarape i imaju tu neku frizuru koja je imala... Sad sam se probudio. Tako je, razdiljak koji je... I ti imaš utisak kao da on ne gleda ošte napred. Mislim, tako sam mu padala stalno preko čela. I ono što je vrlo interesantno, kad to gledaš onako malo košarkaški, njegovi driblinzi. On ima te neke driblinge, kažem, koji sad uopšte ne postoje. Recimo, jedan dribling kad on tapne loptu visoko, vođenje, ajde, kažem, mada ni to nije visoko, to je niže vođenje do kolena. Sljedeći dribling je iznad same podloge. Znači, na istoj toj strani i onda crossover. I sad ti da bi to uradio, ti moraš strašno da budeš spušten. Ti sad imaš ovi igrače koji... su vrlo uspravni koji rade to, međutim on to nije radio, ali on je sve ono što oni ne mogu da rade sad, on je to tad radio i ima brdo tih šuteva koje ja nikad više nisam vidio da neko uradi i možda najbolji pokazatelj toga koliko je on bio nešto posebno, to je možda bude posebno za mene koji sam Mr. Nobody, znaš, ko sam ja sad, eto, tako neki čikice koji je došao malo da vas gnjavi tu i da podeli neke razmišljenja, ali recimo ono što je pravo merilo njega kao veličine košarkaške, to je kada vi pogledate neke video priloge gde o njemu govore najveće veličine košarke. Irvin Magic Johnson, čudo čoveka sa 2-5, ili tako, hero player, on kaže, pa nije počelo showtime vreme zabave kad smo mi bili. Kaže, ona dodavanja, to je sve, kaže, ja sam sve to učio od njega. A Isaiah Thomas isto kaže, jao, kao on krene na ulaz, pa lopta iza leđa, pa je izvuče ispod kuka, pa onda, ne znam, nija, recimo, Bill Walton, koji je bio najjači beli centar, koji je, nažalost, imao kraću karijeru, jer je imao tako nesreće da se povređivao. On kad pričao, kao i ovi ostali, nije to ono pričanje, znaš, kao, eto, kao, preminuje, pa sad pričamo o njemu, o pokojniku sve najbolje, nego ti kad gledaš izraz lica tih ljudi koji to govore, ti... Sa velikim poštovanjem. Ne poštovanjem, čak ozarenost, divljenje. To je ushićenje kao da su oni eto neki patuljci koji su došli kao deca od 10 godina gledaju nekog Chamberlaina. Znači oni s tom veličinom, recimo Bill Walton kaže, mi igramo protiv njih. I kaže, i znamo, posljednji napad, mi vodimo. I kaže, naš četvorica skače na njega, znamo da neće nikom dati loptu. I kaže, on skoči i onda mulja levo desno i kaže, lopta, ono, po sredini i oni pobede. Tako da, ono što je on doživeo, to je da su svi oni, i taj, recimo, Nate Tiny Archibald, koji je bio i u zakucavanju, čini mi se, neki pobednik jedne sezone, oni su svi tako govorili i ono što je najvažnije, recimo, jedan od njih koji je crni igrač bio, kaže, to je bilo neverovatno, kaže, mi smo navikli da crni igrači imaju neke sposobnosti koje beli nemaju, kaže, ali zamisli on, kaže, žgoljav, nikakav, kaže, on je sve radio. A sad, da to povežemo sa još jednom stvari, pošto smo, eto, rekli koliko je bio nadmoćen na univerzitetu i besmisleno da više pričamo išta, rekli smo ti rekordi. U stvari ima jedna majica koju sam ja donao ovde, koju možda ćete snimiti, možda nećete, ali ona je zanimljiva, na leđima te majice piše, kaže, svi rekordi su zato da budu srušeni. A ispod toga piše, ali ne ovaj. I onda piše broj poena koje on postigao za 3 godine i broj prosečno poena koje je dao po utakmici. Kao... Na univerzitetu. Da. Kao eto... I to onda, se neće dostići. I onda kad sam nosio tu majicu, kad je bio ovde Final Four, onda mi je jurilo 20 onih Turaka, ne znam, nije koji se došao gledaju Fener, jesu kao, gde si ti našo majicu? Pa ja sam, mislim, imam Dejana u Americi, koga maltretiram decenijama, da mi tamo lovi te dresove koji su stvarno sada retkost u ovom stanju i da budu gotovo novi. Uglavnom su to, mislim, veličine za nekog Shaquille O'Neala i možda još i sina da zavuče i on. Mislim, nisam mogu da nađem ništa manje, zato što sve ono rasprodati. Oni su pravili veliki posao toga u smislu što uzmu jedan dres, pitanje je da li taj dres iscrcaju ga na 100 komada i onda ti prodaju pačiće kao dres. Original. Da. I ima još jedna stvar koja je bila bitna, to je kad je on birao gde će da igra, on je
Sad smo prešli na NBA, al tako. Ako ste se umorili, hoćete da pijete vode malo. Ne, ne, okej, okay, idemo samo hronološki. Idemo dolegnemo malo. 1970. je on došao u NBA. Tako je, 1970. i on je potpisao za Atlanta Hawks. Nažalost, opet ekipa koja je bila... Evo ga ovde dres, imamo dres Hawks yes. koji si nam donao, imamo brdo dresova i yes. za tebe, i za Kuzme na stolu, a i puno yes. torbe on i dalje. On je pokazao dres u kome rekao da će pričati, ja sam isto takav donao. Pa verujem, ali nisam zato sam ti rekao da ga ne znaš. Ne, pa sad mi je jasno što si to uradio. Uzma voli taj faktor iznenađenja. Ali bilo iznenađenje. Jeste, svaki čas. Za taj sam se borio krvnički, mislim, to je bilo da... Pa, onda kupim dres, pa onda ispadne da je popljivan od muva, pa onda juri. Sigurno da ti je taj dres u torbi? Ne smijem da ti kažem, zato što kad bi znao, mislim, na kraju moji prijatelji Dejan rekao jednom prigom, kažu ti nisi normalan, imaš više dresova nego što je on imao dok je bio živ, mislim. Tako to je. Kad je bolest, ono je bolest. I... On je potpisao za Atlanta Hawks i tu je nastao odmah problem. On je potpisao ugovor koji je po pričama bio vredan $1,900,000. Lou Hudson, koji je bio najveća zvezda tada, koji je takođe bio u tim nekim video klipovima, zapisima, on je imao minimum 3 puta manju platu. I onda je tu krenulo neka netrpeljivost, drugo nisu bili igrači na nivou koji je mogao da prati, mislim, svako da dobije loptu od njega, mislim, moraš da očekuješ tu loptu, a ne da ti pogodi u nos, da ti razbije nos. Tako da, ali ono što je interesantno, u vreme kad on treba da se odluči za koga će da igra, on je imao ponudu, koja je meni ovako vrlo interesantna kao podatak, a to je zvali su ga da bude deo Harlem Globetrottersa i davali su mu $1,000,000. I kad gledaš ta njegova zagrevanja i te ludorije, onda je to klopio zaista... Bi se za kopa, ja mislim da bi on bio luđi od njih, mislim. To nema šta nije. Tako da je on počeo da igra, tu je probao neke 4 sezone. Naravno, stalno se vraćamo na tu njegovu porodičnu okolnost vezanu za majku koja je sve više i više tonula u taj neki kraj koji se završio tako kako se završio baš tad kad je on završavao karijeru u Atlantic Hawks je sigurno da ne možeš sad da kažeš da to nije uticalo na njega koji je tražio neki svoj mir. On nikad nije ni našao neki svoj mir. Mislim, kaže se kod nas, kako rekao na početku, majka je tu u porodici, sve i sigurno da mu je jako bilo veliko opterećenje. Drugo, sa ocem je imao stalno te sukobe, te otac mu ne da da ide tamo da igra gde hoće, a mada je otac bio, otac je njega stvorio. I stvorio je i taj set vežbi koje, kažem, malo preporučujem svima koji bi voljeli malo da treniraju sebe ili svoje decu da nađu na internetu, jer to je neprocenjivo blago. Posle toga on prelazi u New Orleans Jazz, tamo igrao par godina i tu je doživio sve svoje neke najsjajnije trenutke i dalje nisu postale trojke. I dalje to nije bila ekipa koja je imala kvalitet koji bi garantovao da bi on mogao da se umeša u neku ozbiljnu borbu za eto, borbu za neki vrh. Jeste. Ali ima tu jedan detalj koga se setih, njega su pitali, jesi ti odigrao najbolju utakmicu? On je rekao, ne. On su rekao, pa dobro, kakva bi to bila utakmica? On je rekao, to će biti utakmica kad šutnem 40 puta i nijednom ne promašim. Mislim, bio skroman, ali tako. I to su njegovi najbolji stavi trenuci u tom New Orleans Jazzu i recimo utakmica koja je, eto, neverovatna po samom svom ishodu i načinu na koji je on odigrao, to je utakmica na koju je on dao, ako se ne veram, pošto je to kao godine brišu podatke, ali mislim da je tad dao 68 poena New York Knicksima, naravno, bez trojki. Ono što je strašno, to je da njega čuva u to vreme Walt Frazier, koji je kao slovio za izuzetnog odbranbenog igrača, međutim, ono što bi voleo, eto tako kao preporuku moju, neobavezno onima koji slušaju ovu emisiju, ako još nisu svi pospali, to je da pogledaju sam taj snimak toga meča. Meč inače čudo, mislim, u Americi gde sve savršeno funkcioniše, ja sam morao da kupim taj CD. Šta se dogodilo kad sam kupio? Dogodilo se to da krenem da gledam CD i na pola nestane boje. Mislim, fabrički CD gde se desio neki kvar u toku prenosa samog i ja koji sam ono dao, ne znam nija koliko para da donjem na te kasete, da to bude eto, deo neki parčiće koje ja skupljam o pištolj pitu. I onda krenem, i drugi deo je crno-beli. I šta je on radio? Ono što, kažem, volio da skrenem pažnju, to je način na koji on šutirao. On je na toj utakmici na sve moguće načine šutirao. Postigao. I recimo, ne znam, samo na toj utakmici imaju neka dodavanja koja su vrlo zanimljiva. Govorili smo o načinu kako je šutirao. A sad, recimo, imao jedno dodavanje gde je on dodavao loptu bukvalno na možda 15-20 cm od poda. Kao kad bataš kuglu u kojem hoćeš neki egle da porušiš.
I onda naravno baca takvu kontru ovi visoki dok oni siđu dole u prizemlje, lopta već dođe do onog koji je u kontri i on završi. Onda ima jedno drugo dodavanje koje sad manje više ne postoji, a to je dodavanje kad imaš igrač u kontranapadu i kada si play. Znači, jer kad je visoki igrač, on se uči, jel tako, da skoči, da se rotira u prijemu loptu i da odmah baca loptu bez driblinga, ako je uočio igrača svog u kontri. Međutim, kada je play ima loptu, on bi onda iz driblinga trebao da vuče tu loptu gore iznad ramena pa da je lansira. Pit Maravić je napravio neverovatnu uštedu tako što je on, kako je driblao loptu desnom rukom, recimo, on je iz tog driblinga nju opet sa te visine kuka slao šakom u pravcu. I mislim sad, opet ne smijem se zakunem, jer jako je ružno govoriti neke podatke u koje baš nisam 100% siguran, ali čini mi se da sam o tome pričao sa gospodinom Nenadom Trunićem, koji je sad, čini mi se, u štabu, je li tako, reprezentacije. I mislim da je on analizirao taj način izbačaja kod pištolj pita i govorio o tome koliko je ušteda u vremenu kada ti imaš to dodavanje iz koraka, iz globa, kada ne dižeš loptu gore, jer sve to podrazumeva neko vreme. Gorane, moramo da privodimo lagano okay. Emisiju u kraju, ali ja da govorimo... A ne, imamo još vremena, ali nemamo mnogo. Ajde samo da kažemo kako je, nažalost, skončao Pit Maravić. Ima mnogo priča šta se desilo. On imao karijeru NBA ligi 1970. do 1980. 10 godina i prestaje u 32. zbog kolena. I posle toga je krenuo njegov životni pakao, tako? Pa, evo ovako, on je tu posljednju godinu eto, odigrao za Boston Celticse i ulazio je kao rezerva i tu je davao manji broj poena, međutim oni su bili dobra ekipa i kad je došlo na Stani Pani, on je na posljednjih par utakmica dao po 30 poena, tako, bez jedne noge, jer tad, nažalost, nije medicina toliko napredovala da je mogla da reguliše tu povredu kolena i oni su, zahvaljujući njemu, pre svega ušli u taj neki playoff jedne konferencije i u prvom delu su zbrisali Houston da bi igrali protiv Filadelfije u finalu istočne konferencije, čini mi se. Tada je Filadelfija bila neviđeno jaka, igrao je Dr. J, igrao je Dale Dawkins, Morris Chicks i tako dalje. I ako ima još vremena, možda da pomenemo samo odnos između njega i Dr. J-a, to su neke pikanterije, gde oni su bili projektovani da igraju zajedno po nekim zamislima, zajedno Atlantic Hawks, i to bi sasvim drugačije odredilo karijeru jednog i drugog, posebno Pištolj Pita. Međutim, nikad se to nije dogodilo, ali su imali jednu sezonu, to je pre-season camp neki, gde su oni igrali, trenirali zajedno i kad bi svi otišli, oni su ostali da igraju jedan na jedan. I igrali su čak i tri neke utakmice nezvanične, a zajedno su nastupili zvanično samo na jednom ili na dva NBA All-Star game. Ali ono što je zanimljivo, kako su se završavali ti basketi jedan na jedan. Dr. J je govorio o tome, govorio da je ovaj, kaže, najspremniji što se tiče baratanja loptom, kao, naravno, to je Pistol Pit. Međutim, onda skoro sam našao u komentarima izjavu jednog čovjeka koji kaže, ok, vi svi pričate o tome, a nemate pojma kako je bilo, kaže, ja sam sin nekog od NBA menadžera, ja sam imao tu sreću da vidim to i kaže, moram da vam kažem da ga je Pit razbio, kako njega, tako i Earl Pearl Monroe, kaže, ali samo da vam kažem, nisam rasista, ja sam crnac. Da. Mislim, što daje tek na težini, kada on kaže, jasne, jasne. Kaže, ja volim, kaže, moja igrača, ali moram da budem iskren. Da je ovaj. Ali da se vratimo na ovo, znaš, jednu šokantnu stvar koja se tiče samog, kako bih rekao, kraja. On kad je imao 23 godine ili nešto, pitali su ga da li planira da dugo igra NBA. On je rekao, ne pade mi na pamet da igram 10 godina i da umrem od srca u 40. godini. To je rekao, no, kad je bio aktivan igrač, možda 74. Dakle, u suštini, neverovatno da se sve dogodilo, kako vam rekao, igrao je od Atlante do Bostona, s kojim je završio karijeru, znači od 70. do 80. Onda je ušao u tu neku svoju mračnu fazu, alkoholizam, onda je počeo da veruje u hinduizam, makrobiotiku, onda je veruo u vanzemaljce, znači potpuno je bio flipno i na kraju kao spas se dogodilo to da je se vratio religiji
i poslednje 2-3 godine on je ponovo postao jedno uravnoteženo stvorenje i sve i na kraju je radio fantastične stvari, išao je po Americi, držao propovedi i onda su svi bili zaprepašćeni kao kao to je onaj koji je davao $300 Shoeshine Boyu kojemu opere cipela, a sada je davao ugroženima, beskućnicima silne pare i tako dalje. On je čak govorio, nije mi uopšte bitno što nisam osvojio prsten, bitno mi je da pomažem ljudima i tako dalje, i tako dalje. Dakle, on je imao stravične stvari te, i najljepše i najružnije stvari te, to je 87. godina. Njegov otac je oboleo, dobio je rak i on je čak možda tu i zaslužan jer nije mu dozvoljavao se leči, pa je on to radio neki svoj način. I on je nosio tog svog oca i na leđima i kaže, ne znam da li je živ, da li je mrtav, nosim ga u stepeništi i sve. I te godine je primljen kao najmlađi ikada igrač u Kući slavnih u Springfieldu. I te godine je izašlo to izdanje, snimljeno je to 87. godine, to taj basketball homework koji preporučujem toplo svima da pogledaju. Dakle, i te godine, krajem te godine je njemu preminuo otac. To je bio veliki udarac za njega i on je u tim posljednjim trenucima rekao ocu, doslovce, vidimo se uskoro. To je bilo strašno, posebno strašno za njegovu suprugu Jackie, koja je rekla, šta ti to znači? Kao, šta si to rekao? A rekao, pa svi ćemo umreti jednog dana. I iduće godine, 88. on je putovao, dakle, propovedao je religiju, gostovao je kao zverka velika po svim mogućim radiostanicama i bio je prijatelj sa doktorom nekim Dobsonom i otišao je tamo u Kaliforniju i trebao je da imaju neki radijski show i pre toga su u nekoj crkvi odlučili da igraju basket, pa čak taj doktor Dobson pozvao nekog bivšeg NBA igrača da bi to bilo sve bolje i pitao, igrali su nekih 15 minuta i onda su prekinuli da piju vodu, svi su bili oduševljeni, jako je on bio senka od onog što je bio, ali i dalje šutirao te neke šuteve od ozdo i šta ja znam. I pitao ga je doktor Dobson, jesi dobro? On kaže, super, se osjećam, konačno mogu da podignem ruku koju nisam mogao da dignem 2-3 meseca i posle toga se samo srušio na parket. Prvo su mislili da se on šali, bio ovako duhovi čovjek, onda su shvatili da je to, kraj, preminuo je i eto tako se nekako završila ta priča koja je čudna i užasno teška i tužna, a opet završio je sa svoje dve najveće ljubavi koje ima u životu, to je religija i košarka, znači da. Umre. A naravno, deca su nešto što je on jako voleo i nažalost ta deca su bila užasno mala kad se to sve dogodilo i rekao bih na osnovu onih video zapisa koje sam gledao da ti sinovi su imali velike probleme u svom odrastanju, a bilo bi zanimljivo da ti kažeš par reći o tome jer si ti imao tu sreću i zadovoljstvo da protiv jednog njih igraš, ali tako? Da, protiv Jasona koji je isto igrao za LSU, ali igrao i za St. Mary College koji igrao NAI ligu, tako da jeste, to je, čini mi se, sin koji je bio slabiji košarkaš, ali svejedno nama je ubacio 40 poena, tako da ja sam ga čak prišao i pitao sam otac Petar Marović, Srbija, od tada je bila još Jugoslavija, zvala se zemlja iz koje sam ja dolazio, nije baš, bio je prilično srdečan, ali nije imao neke veze i konekcije sa tim, samo rekao da, tata jeste. Tako da ja sam se zato i hteo da se vratimo na tu priču koliko je u stvari Petar voleo svoje poreklo, koliko je pazio i može da nam kažeš za kraj još jednu anegdotu između njega i Rudija Tomjanovića. Ima dve anegdote, da viš kako sam bezobrazan. Ima jedna koja je bitna, koja oslikava mišljenje o njemu. U intervju jednom on je gostovao pred kraj života i bio je crni voditelj, crnac, i onda je onako maliciozno rekao njemu, kao, znaš šta je rekao Pat Riley za tebe, ovo je kao, pa šta je rekao, pa rekao je, kaže, oni igrači koji će te čuvati na sledećoj utakmici, oni uzmu big limo, znači onu veliku limuzinu, pa dođu na aerodrom, pa te sačekaju, pa te dočekaju tako jer znaju da ti ne igraš odbranu, u smislu kao hteo je da ga ponizi. I ovo je to prihvatio onako, što pokazuje njegovu veličinu bez ikakve neke, da kažem, želje da se sad on tu nešto sveti ili da odgovori onako kako bi trebalo da mu odgovori. On je samo rekao, svi mi imamo pravo na svoje mišljenje, Pat Riley je imao dobre uspehe, nije najbolji, ali je odličan trener. A rekao, kaže, taj igrač koji mene čuva, kaže, ja njega, on meni da 14 poena,
a ja njemu dam 40 do 50. Mislim, to je bio odgovor koji, to je odgovor koji je suština. A što se tiče ovog drugog, šta si mi pitao? Rudi Tomjanović. Rudi Tomjanović, da, to je neka ljubav koja trajala vekovima između eto, tamo tog dela Like, gde su malo bili Srbi, malo Hrvati, i Rudi je legenda koja je igrao za Houston Rockets i kao trener i kao igrač. Prvi put kad su se oni sreli, on je prišao, Rudi na početku utakmice i kaže, da te pitam nešto. Ovo je kao, izvoli, kaže, listina si ti Hrvat? Ovo kaže, jeste. E onda on kaže, e onda se nećemo slagati, dobro. I naravno, Rudi je to izjavio sam, znači to je zaista verodostojno, ali je rekao takođe da su se oni vrlo lepo slagali, da, su, da je Pit bio čovjek koji je imao svu širinu i zašto smo mi napravili ovu emisiju, nemam pojma koliko ćete da sačuvate, da skratite, ali suština cijela ove priče je da damo neki motiv deci koja se sad bave košarkom, da probaju da se vezuju za neke vrednosti koje su ipak iznedrene u ovim krajevima, eto, od tog nekog Pistol Pita koji je nedokučio, pa do Nikole Jokića koji je takođe... Da, veza između sadašnjosti i prošlosti je to što zaista Srbija ima... najboljeg igrača svih vremena, pa možemo jeste, da kažemo, ako, a imat ćemo i sledećeg, tako da ljudi ne znaju ništa o Pitu Maraviću, posebno te nove generacije, i mislim da je poenta ove emisije da im, kao što smo radili sa Miškom i sa Razijom, da znaju da je postao neko koga u Americi cene mnogo, a sam si rekao kakve su zvezde sve govorile, ne u superlativu o njemu, nego govorile kao nekome sa ushićenjem, kao deteta koje pričaju veličinu, ali dakle. Evo ti jedna paralela opet za kraj, Teodosić, Jokić, Maravić, daj mi četvrtog koji ima tu vrstu dodavanja. Znači, okay. To je nešto što ovi krajevi vuku, mislim. Neću ja kažem da toga nema i tamo, ali... Pa boga mi, evo, sada mi kažeš, ajde da nađemo četvrtog. Nije da ima, je li tako? Nije da baš ima često. Kuzma, ti si tamo. Ja sam teo samo, kad već privodimo emisiju u kraju, ja se iskreno nadam da... Koliko je emisija? da ćemo podeliti u 4 dela. Ja se iskreno nadam da ovo što smo pričali, naravno i Luka i ja čujemo gomilu stvari po prvi put, ali ovo nije sve, ovo je samo deo i zaista bih voleo da neko, naročito mlađa populacija koja bude zainteresovala ako nešto malo istraže sve ovo što je Goran pričao, jer moramo da znamo, moramo da znamo, moramo da širimo, moramo da pričamo o tome, nemamo ni jednog razloga da se stidimo, jel tako, da pričamo na tu temu, da jednostavno te neke velikane koji su obeležili košarku u našoj zemlji, u zemlji u kojoj smo živjeli, u inostranstvu, da jednostavno ih okupimo i da se o njima priča. I nadam se da će svima prijati, meni jeste ovo što si pričao, zato što je vrlo pitko, zato što je nešto što nismo imali prilike da čujemo i za mene je bilo vrlo interesantno. To pričaš i... zato što tvoj sin ne čeka da ide kod stomatologa. Tako da, pa samo nije. Samo zato. Samo u svoje ime pričaš. Da, ali šal na stranu, zaista Gorane, hvala puno što si uopšte bio deo našeg ovog podcasta, što si podelio mnogo informacija sa nama. Kuzma, mi se u ponedeljak, nažalost ili na sreću, vraćamo u onu realnost, dakle Partizan, Zvezda, pobegli smo malo iz svega ovoga. Radujem se ja i ponedeljku, zato što onda pričamo o dobrim stvarima koje su protekle nedelje zaista bile kako treba i pričat ćemo o njima, ali ovo je zaista jedno zadovoljstvo, Gorane, što si bio sa nama. Iskreno se nadam i vidjet ćemo reakcije ljudi, možda bude neke druge prilike da nastavimo i da opet neke detalje o kojima nismo razgovarali, pa možda da napravimo i nešto interesantnije sa mnogo više sagovornika, ali o tom potom. U svakom slučaju, ja sam uživao, nadam se i gledaoci, Luka, verujem naravno, da si i ti. Naravno, ja sam neke priče kroz druženje i prijateljstvo sa Goranom već znao. Zato si dremao jedno vreme. Ne, tako je, gledaj što sam... Znao je da ja ne mogu da se zaustavim. Zato. Ali zaista smo stigli do kraja emisije. Hvala vam još jednom što ste bili uz nas i što ste pratili podcast sa Lukom i Kuzmom i vidimo se u ponedljak.